Bilo je par fora, obeležio si čitav taj period i ja pozdravam naravno naše prijatelje iz Negujmo Srpski. Neću da koristim njihove prejake su, ali si bio na Twitteru, bio si svuda i ovaj... ajde da vidim samo... Kao i obično. Kao i obično. O, ja sam uvijek volio ono krug, Darko, Ugoji se svadba, Suda, Ramiđi, show, nova pesma. Mislim, i to je začarani bermudski trougao, to nije trougao, to je neki šestougao, neki... Ovaj, što je te posebeđi showa? Šta sam rekao sad? Nova pesma. Dobro, nije sudar, dobro. Ne. Ajde da vidimo ovaj, šta smo izabrali, pa dajmo malo prokomentarišemo. Šta je tebi u stvari najsmešniji iz svega toga, pa idemo malo i na svadbu i na lepše teme, jer samo treba lepim stvarima i pričati. Nemo šta imamo od tih fotkice. Ovo ne znam. Ovo sam znam. Ok. Plus se ugojim. Ovako je bilo u jednom periodu, majke. Ajmo dalje, ovo je simpatično, mislim, dobra je fora. Bilo je tih fora, bilo je svega i svačega i po društvenim mrežama. E, brat, kako ti je prošlo, reće se ona, ma, ćuti, brat, svadba me slomila. Hvala Bogu, dobro je kad ima posao. Ma ne, bre, ženio sam se 9 puta. Okej. Dobro, ovo su forice neke. Dobro, pa šta, brate? Ti voliš šalu na svoj račun. Nisi sad bolje izgaš nego ikad. Ovo sam videla, ovo je to. Ovo je to. Ali vidi, ja ne znam, evo Andrejana, reci mi, dobro kaće, je li ikad bolje izgledao nego sad? Nikad. Čovječe, ja ne znam, ko su ovi ljudi ovdje? Ko su ovi ljudi ovdje? Ko su ovi ljudi ovdje? Sve ovo ja. Ovo je desno debeli. Ovo je mali debeli desno isto Darko. Ja sam prvi rekao da liči na Malumu i tvrdim da isti Maluma. Još kad si bio plav, može pričati kao šta hoće. Apsolutno. A ko je ko ovdje? Kako Srbi vide Jokića, tokom NBA sezone vide Jokića dok se penje po stolovima. Dora, ove, negujmo, ali oni to obožavaju. Braća, veliki pozdrav, njih zaista ovaj... Ali vidiš koliko si napredovo u izgledu? Iskreno ti kažem, evo. Ja sam itekako. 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 Da. Idemo dalje, pa da vidimo šta još ima. Ako ima, imaš odnos Natašo Behvalac, jesi vidio tu sliku? I am you, but stronger. Who are you? I am you, but stronger. Pa vidi, još da oženim Natašu Behvalac, bit će top. To je kraj, to je kraj. Ako se razvedemo tkače, ženim Natašu Behvalac. To je u nas udavala 2-3 puta. Tri puta. Ona još uvek vodi, tako da... Ja se nadam da će tako ostati. Čekaj, ona je tri braka. Tri braka, ti dva. Da ne, može tako, pa čekaj vreme. U narodu misli se da je... Ne, ne, onaj krug od malo pre se zatvorio ovim, tako da... Znači, okej. Da, reci ti meni, Katarina... Kako si pala na njegovo muvanje i na njegov šarm? Ja sam pala na njegov šarm pre 14 godina. Tako da nije mu puno trebalo sada. Trebala mu je jedna poruka. Stvarno.